através pa. Dosta mi je. Ah, ja što sam se umorila. Joj. Šta? Gde mi zvoni telefon? A, evo, uvek sakrijem. Dobro. Halo? Halo? O, ovde vaša kućna pomoćica. A danas ne mogu da dođem. Ne mogu da dođem. Zašto ne mogu da dođem? A da, ne mogu da dođem. Crveno slovo je za dva dana. Znate, ja ne radim na crveno slovo. U stvari, ja ne volim da radim nikada. A, u stvari, i, baš me briga. A, joj, šta je sad? Vidi, vidi ga! Kakav je ovo pauko? Gdje? Dođe meni da dujde. A, ovaj, nisam prala kosu, ima 3 meseca. Ovaj, 3 godine. A kažu svakog dana morate se pere kosa. To je dnevno, znate. A ja to ne znam, nisam znao šta znači dnevno. Znači da ja moram sve sama da radim. A evo, ja baš uopšte nisam tela sad. Nokte sam sredila, bila sam kod manikira. Ko će sad ja da brišem prašinu u kuhinji? A zna da kuhinju ne volim da čistim nikad. Nikad pa ni tad ne volim. Hoj, sad mora da se mislim nešto kako ću. Pa dobro, ajde. Kad se već mora, mora. Drugari, današnji zadatak je da joj bacimo jaje na glavu. Dok se ona bude tuširala, skidala to jaje, mi ćemo joj u fen staviti baby puder. Idemo da nađemo jaje. Ali gde je Scary Mama? Na terasi. Da, na terasi. Idemo. Idemo. Sigurno u kuhinu. Da, gde bi to gde bilo? Trebalo da se nalazi u frižideru. Pa ovdje imamo jednog minijona ovo šareno jaje koje još drži u frižideru šminku. Znaš da ona ima onu ludu čistačicu pa sakriva stvari svugde. Dolazi luda mama, ajde brzo sakrijemo. Negde visoko, kada ona bude čistila da je pade na glavu. Eno tamo, ona će verovatno tamo očistiti prašinu. Da. Možda to hvatiš. Mogu, samo da natis na meni. Evo ga. Kako li se koristi ova sprava, ne znam, ovako ne radi ovako, možda je ovako. Aha, sad sam shvatila. Ovako, sve, tu, sve, tako na cipele moje, ja vidi. Baš lepo sijaju. Ja, vidi, kako se to lepo čisti. A čemu služi ovo? A? Šta misliš, a? A, sad sam shvatila. Ovo se metla ovako. Ja, dobro, baš je pametna stvar. Za Nobelovu nagradu je ovo. Ne paučine, pa to sam skoro zaboravila. Ja, evo čistim. Ja, puh, kako prašine ima gore. 100 godina se nisam čistila. Ja. I ona kućna pomoćnica ništa ne radi. Ništa ne radi. A, šta je ovo meni palo na glavu? Šta je ovo? Šta mi je ovo? A, šta je ovo? A, jo, koje se ovo jaje? Ja, pa sad mora da idem da operem kosu opet. Ja, pa kako mi sad? Fuj, smrdi, fuj na jaje. Ovo je neki mučak bio, koji stavio mučak tamo gore, ona luda čistačica bre. Ja, ima da mi dam otkaz! Scary mama je otišla sada da pere kosu. Imamo dovoljno vremena da nađemo puder. Pa ja sam ga videla, u frižideru je. Ne razumem ovu čistačicu, ni ja. Evo ga. Super, imamo i puder. Sada je vrijeme za našu akciju. Idem da se kupam, da ostavim stvari, da vratim viklere. Ja, moje omiljene gaćice. Još to ih volim. Idem da se kupam. Joj, ovo smo.
strašik. Gde bi mogla ona? U fijokama? Ne. Možda u rjerni? Evo je. Evo je. Super, imamo i kašiku. A gde je fen? Jao, pa ona suši kosu u kuhinji. Pa, idemo. O ne, požuri, brzo, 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 završila je kupanje. Evo ga fen. Ide, zvori kašiku. Moramo malo po malo. Jo, ovo će biti najbolji prank. Sakri se! Ide kao džemo! Ja idem da sušim kosu. Jo, koja je ova lepotica? Ja, kako je lepa moja! Ja, što sam lepa! Ja, nastavnik fizičko kad me vidi. Ja, moram da sredim kosu brzo. Da sušim kosu. Ne može, ovako. Oh!